Ne, kole! Ajmo Filipe, idi! Nosi sam. Sviraj sudija sad nešto da stane. Nosi je. Duga! Idi Nikto! Ajmo, ajmo! Ali ovo mogu ići. Samo da je kole nikad za tebe. Je bio ovo kod? Nema agresivnosti u sudiju. Nikad, znači nikad. Znači totalno sam ono, kako dođe lopta došla, sad ja da idem po nju dole. Ti dati krenu. Ajde Tadija, za Boga! Danas svi da mi vodimo, svi generalno. Čuvamo rezultat, bre, ljudi, svi nas napucali po 5-6. Bravo Filip, prođi! Ajde! Šutaj. Pa šutni je, nemoj milovati. Dobro je šutaj sam, ali baš da uvijek pogodim. Ti vidio kako Kulević šutira? Ovo je toliko iz Vrbana se druži s Vrbana. Pa nije zašto vidi da je dobro. Bravo, dobro je bilo. Pogledaj njihov golmana pola terena. Nemoj to, Vule! Još Luka! Luka! Nikola, kako se ne brani? Kako da ćemo mi ovaj da dobijemo? Prođi Davide! Odmah. Već 3 puta prešli. Pa ovdje ova dečka plava. 100% učinu. Ono tamo u Vrbanu, tamno plava. Dečko prosto, ja ne znam da li znaju odreći, znaš šta radi. Ajde Tadija! Čekaj da nemoj staviti. A brže Tadija, brže! Dodaj! Šutnite be, djeco. Juri ga! Ajde Marko! Naći na drugu! Na drugu stranu! Ne, kol. Dobre. Liđo, čvršće samo! Drži se, jebi ga ono kad krene. Šta je sad bilo tamo? Onaj se valja kao David. Kad je David višti za dve glave od njega. Pa da. David. Ajde se sad. Ne, kakav David, Bog te jebo, ono je David. Duplo manji od njega. David je golija. Da. Ulijeću tamo u utakmici, da? Tamo, svi tamo. Jesu ga iznali iz terena. Idi Davide, uđi! Ja, znaš da razmišljam. Da. Mnogo je očigledno. Znači vodi gol, Filipe. Evo ga. Pa daj, jevo! Čije taj malo? A, jevo. To je ovaj mali Kulević, zajeban. Ovaj mali Kulević promašio.
David, igrač, Davide. Beži gore. Igrajte. Da daš te. Nije. Ajde, Nole. Napadni Niđo! Trk. Žuri Nikola. Gubite. Manje. Ovo i radi kao... 3-0. Iza njega! Niko, ne golo, Niko. Milane! Ustani! Oni su bolji, jer ga ovi nisu ništa nekoliko bolje ništa. Ništa, nešto su pali su. Psihički su pali skroz, pošto ne igraju. Napadaj Nikola! Taksi na gol! Mogu opet da bude stativa. Tu je Kole bio s glavom. Trački. Ko malo prijebi ga ne uvata trka. Daj Filipu. Daj Nole, vidi kako je lepo. Nećeš tamo, uđi. Pa idi Tadija, šta stojiš tamo? Ajde, noć! Pa jebote! Evo ga, do sad ima 3 ceta slava samo. A jebote! Da li je ovo? Surova je realnost. Sio s nama isto je. Što će se maknuti? Vidi kako je država, tako i naša ekipa. Pa gdje ćeš tamo Kuliću, uđi unutra, šta ćeš tamo? Izašla! Pusti sudija, zato što je za njih ovdje. Pa izašla je majmune jedan! Jebe mate baš. Pa izašla pred cijelom objemom. Bravo, Kole! Bravo, Kole! Bravo Kole!
To je jedno čisto redere. Trbušnjaci. Pločice. Bravo, Kole. Daj sad napred. Ajde Čoviću, stigni je. Ajde loptu! Polako, Kole. Ajde brže Kole, brže! Polako gubite. Ajmo brže! Igrajte vas dvojica. Ajde, vratimo nazad! Nije baš išla na Čovića. Bravo. Alo. Kreni napred! A čovjek, dodajmo. A čekaj, igra se to ako to bi diskvalifikovan ili ne? Mislim svakako onda sedmi, a to je tako. Poprimit ću od njih 5 komada. Ali sad će biti pitanje kakav će sad raspored tamo biti. Pa ti je tako zadnji mi zadnji. Ali onda im se poništavaju rezultati pa ti tamo i tabela. Sad trenutno ne, ali na klupi je. Ajde. Svakako je to pola tamo prva. Šutni Belosti, šutni Belosti. Zađi s gola, Niđo. Bravo, Niđo! To je njegov stil. Čio je mali, Mamin. Ispred njega Kole! Ajmo! Vidu 10 odakle šutno. Jebem ti! Bravo Kole! Kaži taksiju, hvala što me spasio. Jebem ti sunce.